Juče sam dobio tvoju poruku i nisam bio miran. Istog trenutka sam reagovao. Kada je u pitanju neko naše dete odavde iz Pirota, mi uvek pokušavamo da budemo na vašoj strani, tako da smo reagovali brzo i ti si videla kako su naši posetioci portala slali poruke. Evo sad prebrojavamo i glasove. Si zadovoljna ovim prvim našim kontaktom u smislu ovakvog izlaska u javnost? I te kako sam zadovoljna. I te kako ste mi izašli u susret, da kažem, i veoma mi je drago zbog toga. Dugujem vam jednu veliku zahvalnost i nadam se da će, da kažem, ljudi vidjeti u što većem broju i da će glasati za mene. Ja sve naše Pirotsko doživljavam kao našu porodicu. Pokušavam da sve to što se ovde događa i svi ti naši ljudi koji skreću pažnju na bilo koji način po nečem dobrom, da im pružamo podršku. Meni je drago što si, eto, u svoj nekoj svojoj borbi uspela da skreneš pažnju i da se razlikuješ od drugih, što je jako bitno. Tako je. Da, pa generalno uvek sam gledala da se razlikujem i nikad nisam volala da se, da kažem, utopim u toj masi, jer šta su mi onda ako smo jednaki sa svima? I uvek kažem da nekako ta lepota i sve dolazi upravo iznutra i smatram da je to zapravo i najbitnije, da negujemo tu neku unutrašnju lepotu i nekako to ljudi i prepoznaju uvek. E, to je bilo moje sledeće pitanje. Lepota je dar prirode, međutim, ta lepota mora da izađe iznutra, iz duše, da ta lepota ima svoj cilj u onom smislu da te formira kao kompletnu ličnost, a nikako drugačije. Jeste, tako, slažem se sa vama u potpunosti. Jer ako nemamo tu neku unutrašnju lepotu i ako zapravo ne radimo na sebi, ta spoljašnja lepota nije ništa zapravo. Jer ako nismo elokventni zapravo, ako nekako ne radimo na sebi, to ništa, nema nikakav značaj ta spoljašnja lepota. Malo pre smo malo pričali, ajde malo o sebi, mi kaži, gde završila srednju školu, šta sad radiš, znam šta radiš, znam gde studiraš, ali to će se uklopiti u ono malopređašnje pitanje. Lepota, duh, znanje, sve to mora da ide zajedno da bi bilo ono pravo. Tako je. Pa znate kako, završila sam srednju tehničku školu, smer drumski saobraćaj. Da kažem, od uvek sam bila odličan učenik. Sada sam na Akademiji tehničko-vaspitačkih strukovnih studija, odsek PIRO, znači studiram za vaspitača trenutno. I da kažem, najbolji sam student na godini. Sa prosekom 10.0 sam završila drugu godinu uspešno u roku. Tako da, eto, trudim se maksimalno na svakom polju i nadam se da će tako i da ostane. Ti nećeš da kažeš, ali ću ja reći da si najbolji student na akademiji. Jeste, tako je. E sad, dalji koraci kad je to usavršavanje u pitanju? Pa znate kako, ja sam veoma ambiciozna osoba i smatram da je svaki dan ova prilika da nadogradim svoje znanje i sve ostalo. I eto, sada mi je ostala još ta treća godina na osnovnim studijama, da će Bog da završim i master nakon toga. Pored toga, naravno, bavim se modelingom, kao što možete da vidite. Eto, to mi je, da kažem, vrsta hobija, ali i tekako to volim od malena, pa... Da, taj hobi ide paralelno i to je dobro što je to hobi, jer si uspela da saopštiš sebe na još jedan način. Kada je fakultet i znanje u pitanju obrazovanja, da li razmišljaš da ideš dalje, da možda upišeš još nešto ili ćeš se posvetiti deci ili ćeš odlučiti da pokušaš da ono što ti je Bog darivao na neki način još više pokažeš narodu? Pa znate kako, ja smatram da svakim danom imam neku novu priliku, da kažem, jer generalno ja mnogo volim decu i meni rad sa decom nekako ispunjuje, ali što da ne, da kažem, svaki dan je nešto novo i možda se desi da upišem još nešto.